Dobrodošli u naš novi video. Ti si spojena? Evo, kao što vidite, imamo opet još. Imamo radove. Ali po tradiciji zove se samo svoj majstor. Ne uradi sam, jer ovaj mali dio samo imamo. Tu je već mašina i nekad je tu bila škrinja jedna, pa je sad, to sad radimo. To skidamo. I usput nekada je imala krunitbu kralja Charlesa. Za one koje ne znaju, danas je krunitba, ali mislim da ne, inače 6. svibnja je danas, tako da kad izađe video da ja znate se zna kad je snimala. Tako je ovako dobro će biti. Ovo ćemo morati. Mali prostor pa se neću baš previše približavati. Mogu i s kamerom se približiti tako da se da kamera vidi. Ali mislim da nije potrebno da je... Znaš kaj, jedan tu problem. Ovo će morat se ići pod gletar. Jer ovo ti je tu više i ona prava. Jedno 8 kila gletara. I to će se lijepo morat pogletat. Ovo tu, ja ti ovo mogu skinut. Ali ovo morat će pod gletar ići. Ovo ti je tu. Možeš tako, imaš mjesta da dođeš pa da se vidiš na što ti ovo liči. Ako imaš mjesto bez kamere, možeš ti da. Tako da, malo ste mene vidi sad u žutome, bijelome i tamno plavome. Da. Eto ga, skidamo, radimo. Da. Ovo će ti biti super. Aj. A tu je bila svakakvih majstora. I da, ponovno sam pod antibioticima. Radi toga što imam dvije bakterije. Urina kultura je opet loša bila. O, majko Isusa. Sam ti priča kad smo već radili. I to je uglavnom, to ukratko sam rekla, da se navežem, ah će ovaj video odmah izaći za onog jučerašnjeg što smo radili. Vlog. Kako smo snimali, tako vide i ide. Pa dobro, da. Znači ovaj bi negdje trebao iza toga izaći, ili tako? Da, odmah. Pa onda je to, onda sam... Da, kažem ti. Ja ne znam da bi ja sam mogu, a mogu bi preći bojom, pa na boju ići gletarom. Eto tako da onda barem nešto lijepo izgleda, mogu boju iskoristit. Mogu preći bojom, nije problem. Ali... Možda ćeš... Ovo ti ima je nekakav... Ekstrem. I to je jako zabijeno. Tu ima neki, što je ovo, isto neki. Ja
A ovo ti je kretu koga bilo dole? To ti je nekaj curilo? A ne znam, valjda. Aj joj. Ha? Ovo nisam ni vidio, na tepetama se nije ništa vidio. Ali ti bi jako sada vidio. Da. To bi nešto, a to valjda od mašine. Od ovoga, od sijeva za vodu. Gledaj. Da. To ti je prije one ledenice stavala mašine, možda od mašine. Gdje to mogu povući? Šu. Čuj. Meni će trebat neke male ljestvice. A najmanje koji imam su ove, znaš koji imam. A, da. Dobro. Moram paziti na cijev da ju ne precvikam. Moram paziti na cijev da ju ne bi slučajno precvikao. Vidite da se uvuko skroz u ruku. Jeste. Odnosno pod plafon rupe. Kao mali niski plafonić, nije to ne znam šta. Dobro, pod stepenicu se uvuko. Da bi se malo i... Da bi se malo i materijala za probat. Pa kad si uzbio? To je u jednom dijelu krenu. Što bi ja to mogu skinut? Čekaj, sad ću. Mi to sve skinut. Ču to probat nekako sa špatlom. Pa će ono možda... Znači ne mogu to bi onda morao ići od dola negdje. Pazi! Ne past! Neću. Možeš slobodno slikat. Slikam ja pomalo. Super.
Pa sve je lijepilo nekako. To je tvoj deda lijepio, kaj ne? To je neko lijepio, jer gled kako ti je tu hrapav vid, to nije ni obrađeno, nije ništa, gled. Da, vidim. Ne znaš, čim bi tu? Čekaj, ima tu kakve struje. Nema ništa bi onda. Ovakak ide, tu struje ovako. Dobro. Ište mi malo strgat. E, dragi moji, sad malo nećete vidjeti, a uskoro ćete mi i tu vidjeti, ćemo mašinu micat van. Tu možeš, ako ćeš uspjet, doći se približit i probat sa minus peticom gađat. Tako da imaš i ovaj dio tu. Na pauzu i probaj se približit. Da malo vidite ispod gdje se nalazi mašina. Sad ne vidite glavu, ali vidite ruku. Sada gađa se mi sa minus peticom. Ako se mi ide. Ovdje ovak ću malo pomaknuti. Ulja. Ovdje. Dragi moji, kao što je Gordana rekla, ne vidite ruku. Vidjet ćete sad i ovaj dio tu, jer ja ću uskoro maknuti mašinu. Moram ovaj dio tu. Dosta je to. Lijepilo. Tako je. Ako nisam negdje vidio, ona klješta na željezno. Da. To? Ta, da. To
ima jedan brutalni ekser. Sada ću ga... Aha, bum. Bum, bum. Aha, mogu ga... Evo ga. Ovo tu, znači, ovo tu naši djelovi, pa to su sve puno ekstra, čovječe. Ja bi god pirimiš, patno, to sve puno ekstra, bo. Evo, pazite što stavi čaru, da ne bi ovoga, tebi pikao koji, da ne bi... Ne bi, ma... Otrovanje. Neće, zato to... Ja. A ova tapeta... Ili to malo, ili mi to gledala miša. Budem probao bojem, ako ne onda ću preći gleterom. Ono bi ti da ti tapeta opet lijepije bile u... Hm? U slojevima. Nije, to je jedna tapeta, ali je nekako čvrsto, da. Što ti kažeš u slojevima, da. Može ga da... Sve je narihtano, bez briga. Čuj, možeš ti uzeti stolac pa doći tu. Ja sam mislila da će moja supruga biti uz mene. Pa uzmi se stolac, ljubice. Evo, sad ću. Ja ću te tu uskoro trebati. Eto, me stigla sam. Eto, ovo je naritano. Da me i dalje snimam. Eto da. Na kraju, na minus pet. Da. Dobro. Čudno je kako je tu tvoja škrinja razlika. Svi tak zagušljiv zrak da ti ja ne mrem opisat kako. Tako, jedan dio tako visok, a drugi dio tako niski, zapravo da ostalo. Kao taj dio potrebeni, da mi nekako ostalo nešto. Ali, onda je to posle poslao, ne znam, kako to za mašinu, pa za ovo, pa za ono, pa na kraju za... Da.
sam probat spusti dole. Sada vidiš kako je ovo napravljeno za... Kako da bi se trebala biti tu nekakva vrata ili tako nešto napravljeno za ovaj... Ja, kamera to vidi sve. Vidi sve. Tebe jedino nisam spustila. Evo ga, sad opet vidite dražina kako čuči. Dole. Molim se Bogu. I on sluša što pričaju na ovome... Na televiziji. Baš. Da, teško je to skidat. Pešina, hvala ti što mi dve, što si mi potporan. Da tebe ne ima već bio dvusto. Da. Uhu. Čim treba zgledat. Da. Aj joj mene. Aula, Miko male. Zid ti može otići, a si svjesna ovoga? Vidim. Sada kada skinješ tapete, najbolje bilo da se otkrije 2-3 dana da probiše zid. Da, to bi bilo najbolje. Da, ja ništa ne radim. Nego u ponedjeljak kupit boje gore ima i kupit ne znam koliko zoletina. Dok se vratimo sa ovoga. Kaj imamo nešto pa ne? Ne, ponedjak je 8, ja stavno miješam datume. Ponedjak je 8, da. Da. Nemamo ništa, imamo 9. i 10. imamo. 9. Sveti Duha, 10. Ovaj gore. Al tek od 11. Od 10 zapravo, 10, 11 i 12 sati. Tako su raspredili. Pirometrija, feno i ovaj... Moram testiranje moram i onda drža srca. Jako je debela, pazi da ne bi cijeva dobila batina. Jako su debela, moram tu paziti. Eto ga, sad opet se malo podigao. Znači kak je to vulgarno. Kažem, podigo si se. Joj, daj! Stavno ti je da nema veći, nema zjezati. Pa vidi, vidi se da si čučao dolje. Aha. Mi si se uzo primjeno mjesto. Pa onda mi je čisti, jak mi se primjeno. Opet dolje, spuštam kameru da se slikam. Daj! Kaj
sam mogao biti išlo. Ja sam našao spužvice. Gdje je spužvica? Kad bi to išlo kad... Daj molim te. Kaj? Daj da ostavim malo kameru. Da ja probam namočit. Da im je bi to išlo ovako. Čekaj. Pauza. Je, evo nas natrag. Da. Samo da vidite kako skuplja smeće. Kratko i jasno, to je ta mašina. Evo, tu je kao što vidite i naša kanta. Ušla u kuću momentalno. Ja se vidim, moja prijateljica. Vidi se. Sad ćemo malo te djelove sakupit. Ali se ovo ne vidi. Veliki djelove budu bili sakupeni. Da nam više ne smetaju. Ovo što se vidi, ova malo šute, to ćemo pomest metlom i baciti u kantu. Tu je. Neka bi se nam učet, ljudi dragi, da ja kroz ulicu nosim stvari. Nije. To vam se ovako radi. Ovako malo počistim svoj radni prostor. I kad dođemo za jedno sat vremena možeš poslikat bolnicu. Slobodno. Evo. Velika imenika, velika prijateljica. E toga, sad smo jedan dio očistili. Eto ga, šta kaže. Sad je to ljepše. A za ovaj video su bili lipo. Sponzori čistoće papir. Tako je. Evo ga. To smo riješili. Tako je. Lijepi pozdrav. Pozdrav. Evo nas na prvoj pauze. Da. Jel mi su je radim na ovome? Sad. Mislim, gdje to malo skinuti? Stvarno. Evo ga je. Mhm.
možeš ako hoćeš. Baš približim kameru da se vidiš potla kak radi. Ako hoćeš. Pa vidiš se lijepo što radiš. Može. Stavljen si na minus 5 pa se lijepo vidiš što se radi. Ujak je moj zakon, on ima tako dobro, padove to lijepo tako. Zakon to lijepo skida da je milina. Ona će doći, mami krećit, ja kažem, čuj. Ono jedno špatlo što si ostavio, spasila me. Gledam. Eto vidiš kako to lijepo ide. Viš ti slobodno slikat. Ajde. Malo slikaj, ajde. Od sad kad budeš trudno, bit ćeš i fotograf i snimat. Nemoj da te Ivek proziva. Mama, ti ne možeš slikat. A dobro, ajde, to ide sve. To dobro ide kad ne obući. Onda to ide. Kako će to oko struje, to je živa struja. Kaj je mene? Niš. Kaj ti je teško, kaj ti? Kamera se snima sve pod vešenom. A kaj ti radiš? I tu je Jan Čavlić. O majke ti pa koliko vas ima? Uputa od mašine. Ima tomu već ti jedno. Od ove mašine? Od ove? Od ove, da. O Bože, pa kaj ne znam te se koristi mašine? Ne, dok je bila novija, onda se... Kaj ti? Onda se tako... Kaj? Ništa, kak je malo prije išlo, kako da pležeš. A daj me,
A znam da te to pali, a šta da ti radim? Zeko vrti repića. Je li Zeko vrti repića, ha? Vidite kako me žeta. Ajoj, daj, ne molim te. Ovo se zove skidanje tapete. Jel imaš gdje još tapete da ih počne? Da to skinemo. Ne, to je to. Ne gledaj moju stražnicu. Tu nije bila pravog majstora. Viš koliko ima toga. Da, vidim. Koliko snimka traje? Sad ovo 9 minuta. Nisam bila u... A ona je prethodna, koliko je trajala? A nisam pogledala prije nekada sam... Niš. Kaj si mi tako pogledam? Znači što ja se nešto me u grlu smetam. No daj. Da. Da. A tebe neke drugo smetam. Kaj ti možeš plesati i raditi? Mogu. Mogu i piti i raditi. Da, da. Tako. A dobro, bumi se leto.
eto vidiš. Tvoja susjeda ispod nas mora plaćat majstore u kući. A ti misliš da ne kažem šta. Mislim, ona kamera, ono bi ti rekao da imaš majstora. Znaš ti dobro. Joj, dobro. Tu je dragi pravi majstor. Ne? Čuj, jer ja imam pravo na jednu pauzu. Jedan dio smo skinuli. I onda usput u pauzi možemo to maknuti. Jednom tu možda pomogne voda. Vodica, vodica. Čujete lijepo onako gluštru. Nemam baš, o ide to. Kaj bi onda ja to mogu? Odlično. Već, nemam toliko špatno. Aha. Dobijem tako, tako malinu. Špatno skambija to mogla izvući. Oj, tu je čavar. A dobro, koliko tih čavlića ima? A, ne znam. Daj mi, molim te. To. To, daj, skinem, molim. Tu ima jedan problem. Kaj? Kakav problem? A dobro ide. Rukom. Ups. Kaj si? Nisi stisnut. Dobro. Pa. Stisni ga. Daj! Uvijek ti da pameti. Slobodno ti njega stisne. Ja nemam niš protiv. Kamerman. Evo. Nema korištenje telefona dok radiš. Sve je posloženo. Nema veze. Ali ti se mogu idem da pomaknut. U, koliko tu ima smeća. Mamec, ti tvoje.
Kaj je bilo? Aha, neko nas je lajkao. On nije počinio uživo imitirati. Kaj? Ovo pari, ja. Neko prati ili? Momentalno ne sad. Mislim, prati nas vjerojatno, ali nisam... Ovdje... Ovo će biti... Ej, ovo je bome zeznuta. Ti ne vidiš ovaj tu dio što ja vidim. Da. I vidiš što tu fali nekom se. Da. Gospođa metla se poklopila. Da, ja sam se izmakao. Neću. Prije bi mogu ostati bez... Ruke, ali ovo je brutala. Brava. Ovo ti je zvano skidanje tapete. Da. Da, da. Malo to kad se namoči, onda ide. Ono ide. Bome. I ne ide kak bi htio. Maknu to je kabel, ne bi baš skočio na njega. Kud smeđu tapetu ono, bilo je bijelih, bilo je svakakih, ono smeđu. Thank you.
Kaj ljubi, kaj si ti tako tihnula? Kaj te muči, ajde reci ti meni. Niš ne me uči, gledam šta radiš. Ovo je tak deben i tak zagušljivo. Tu se skida šutica, tu će sad biti pjesmica. Tu je... Joj! Je, ovo je malo igre. Ajoj, šta je tu tek zagušljeno? Majko sveta. Tek iza mašine, ali će biti pjesma. Od kako ovo skinu? Šta sad da napravim? Tu čekaj, da ovak. Kamerman, jel se to snima? Snima se. Sav se vidim. Aha. Bu! Kaj, nećeš sa mnom ni pričat, ni čuj, dragi, pa... Jesi ti okej? Pa hoćeš
Malo da tu ja pometem, ništa. Joj. Svaka mu čas koja je ovo tu lijepi. Da, baš. Svaka mu čast. Svaka mu dala šta bi ovi rekli. Ja sad idem tu, ovo nek se gore posuši, pa ćemo ovaj tu dio skinut. Sad će ovaj možda biti malo. Evo je fotoaparat slika za vrijeme snimanja, još sam. Kaj? Pa ovo je aparat, ali ti snimaš? Ja snimam, ali... Šta, ti nisi mislila da ćemo tako brzo urediti kuću? Pa, tako nešto, da. Tako treba, da, da. Treba, treba uređivati. Evo ga, ide to pomalo.
to vidiš kako to izgleda. Evo vidiš. Ja? Kamera? Je, sve u redu. Ja, kamera? Draga kamera. Je, sve u redu. Oho. Oho. To ima čavli. Kova stvarnica. A bome i tipli. A? A bome i tipli. Ja, ja. I to, toliko znaka. Da, da. Istina, istina. Istina, ljubi, istina. Ovo je sad tako. Kaj dan? Subota? Da. Eto vidiš kako to... Kaj se ugasila tebe? Da. Vidim da je nešto šutilo. Da, ne smijem, jer je... Ovo je jedino moglo biti zato što je bila... Serija ili šta, ili govorno, da. A ništa drugo ne smijem pustiti na da, da. Da svira jer bi moglo biti... Copyright, da. Evo sad vidite ručnik koji više ne vratimo kupavanjem. Kaj? Evo! Ovo je snimljeno pokni! Bok! Tinky Winky bio kupaoni! Kaj si Tinky Winky odkad? Sjele tabi! Prdno radu si! Kažu! Ne pisao ste. Da, da. Da, da. Eto je. Hvala komšija, nešto. Da, da.
Joj, mene. Ja ću se danas svoje šute na isti. Nećeš. Misliš? Ne. Pa više ja imam u mojim ustima neg na podu. Ne budu. Da. To snimao mene kamera, ali će biti opet, ono, spavao tonac. Snima. Pazi, danas ćemo to razvijati na velikom ekranu. Snima kamera, snima. Aj dobro. Aj dobro kad ti kažeš da snima. Uff. Koje smo minutaži, a nije tajna? 20 minuta. Dobro. Vodom, pa će ići. Dobro. Kaj ima na internetu kad se već na njemu? Ma zapravo sam nešto tražila kad ti. Kaj? Ujebem ti. Skoro. Skoro ti dragi otišao u grob. A šta misliš da dođe stručni žiri pa da to vidi? Ajmo stručni žiri, ja bih vas lijepo molio da dignete svoju lijepu guzicu. Ja da ćete pa, vidjeti. Pa vidimo tu, kamera se vidi. Kao što znaš. Ma pusti ti kameru. Ja vidim. Super. To izgleda. Super to izgleda.
Moramo imati sto provjetri. Ja idem tu iza mašine. Kada nešto izvadit. To ćeš se morati dobro da nas snimat. A vidiš budale. Joj, to trebalo. Ne znam. Što da više bi čovjek rekao, a da. Машина, то все треба ещё, так вот другая. Morat ćeš, jedino što ti ja mogu da izvazim ka ove pede s ove strane snimaš, ali čekaj da maknem ovo. Nisam, dobro bumo. Ne znam kaj ćeš snimat, onda napraviš pauzu i gotovo. Eto nemaš kaj. Ne stisnim pauzu. Evo nas natrag nakon pauze. Tako je. E sad, sad smo se zavukli već iza mašine. Pa mora ovako biti. Ako nešto ne vidite, evo malo sam svjetlo upadila, ali malo se vidi slučajno moj prst, ali dobro. Jer drugačije ne mogu, moram ovako držati. Da bi se vidilo što se radi od traga. Da. Eto, dragi naši, mi smo s ovim dijelom, kao što vidite, gotovi. Sada ćemo to, ovaj bit mogu biti malo prekošni. Ljubite, šta je ovo, glina? Nemam pojma. Da. Da. Thank you.
Meni ovo sve skupa potiče na nekakvu ostavu. A gledaj tu dole. Daj ćeš još potiče. Daj kao to treba nekakva svoja vrsna ostava ispod stepenica bit. Ali da nije uspio projekt. Onda smo zaključili da je preuski prostor. Da se može odrasla osoba okrenuti unutra. Ovo će me još izrimati. Meni se to tak čini. No, ovo će me izrimati. Dragi naši. Ja se opet dižem i opet ulazim unutra, da ti malo izađi. Da ja iznutra to poslikam. Evo kao što vidite, to je to o čemu sam pričala. To jest o čemu cijelo vrijeme pričamo, dobro tu, dobro. Tapete, to su bile stare tapete. Evo kao što vidite. Evo kao što vidite. To ću još malo poslikat. Evo, gledaj se ovo dole. Da. To ti smrdi, znaš kako. Da, tu je još malo ostalo, tapeta. Dobro, budemo to riješili. Da, evo, ali evo, da vidite malo, da steknete dojam o toj veličini ili kaj bi rekla, ne znam više. Da. A mi se vidimo... Ispod stepenica, evo, kao što ste vidili. A mi se vidimo u idućem dijelu. Tako je. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav. I vidimo se. Vidimo se. Evo ga. Evo nas, dragi naši. Na Instagram profilu ste Ekopar Ljubav. Mi se javljamo i suncem Ekopar Oka. Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo potračeni u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite i dalje gledati. I pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa kolačima. Tako je. Šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim napola dobra. Ali ovo će biti, da. Naša nova vidinja.